Dala sam se u krećenje i moram da vam kažem da ne znam šta mi bi da to radim i zašto mi uopšte palo na pamet da sama krećim, ali kao eto da snimim vlog, pa sad počinjem da pripremam studio. Odmah da vam kažem, ko kaže da je priprema pola posla, taj je svakako izmislio to. Jer meni priprema oduzme jednu trećinu vremena, potom mi jednu trećinu vremena oduzme samo krećanje i na kraju sređivanje i sve vraćanje na svoje mesto. Tako da, ne, nije to pola posla, nisam ni trećinu završila, a već sam se umorila, vruće je i nastavljam dalje. Muž mi je kupio i doneo. Sve sam raščistila i treba lagano da pokrivam površine donje i da počnem sa krećanjem. Boja treba da se razmeša u odnosu 15-20% vode i ostatak je boja. Sve krećim. Kuhinja je gotova. Mislim da mi je trebalo oko 2 sata, ali realno nemam predstavu. Da sve izlepim, da sve okrečim i da sve posle vratim u normalu, odnosno oribam površine po kojima sam hodala. Tako da kuhinjica je gotova i bacam se na studijski deo. Ok, gotov je prvi dan, nemam predstavu na što ličim, ali ovo je okrečeno fenomenalno. Došla je deki i pomogao mi je, okrečio je ceo, htela sam da kažem krov, plafon, pošto ja ni na merdevinama baš nisam mogla da dosegnem do plafona, još bi to trajalo sigurno 2 sata. Zato hvala deki i ljudi, gotov je prvi dan krečenja, vidimo se sutra, nastavak. Ćao! Homeri, drugi dan je spremanja, nadam se da me vidite, ovo iza mene smo isprebacivali iz dnevne sobe. Čeka me ogromna površina za krečenje danas. Sinoć, kada sam završila s krečenjem, zapitala sam se koliko treba majstoru da ovo okreče i shvatila sam da mu treba koliko i meni uz još nekog šegrta. Tako da, bez 3 dana ovaj prostor nema šanse da bude okrečen i mi ćemo sve podeliti na 3 dana. Jedno je sigurno, pogledajte ovo. Prevelika je površina i moram da prijanem na posao da me ne bi sačekala noć. Kao i svaki majstor, i ja jedem ovako na podu, nemam gajbicu, ali klopam puter i džem od pomoranđe, pravim pauzicu majstorsku. Prijetno! I za skoro 10 sati smo uspeli da okrečimo i ceo dnevni boravak, i hodnik, i ozbiljan broj kvadrata. Nažalost, nisam bila u mogućnosti sve to da snimam jer su nam toliko bile prljave ruke, noge, evo pogledajte na šta ličimo. Za kraj našli smo jednu prskalicu pa će Doda da je zapali. Ako ne zapalimo prskalicu, zapalit ćemo nas kako je krenuo. Evo ga! Ko zna koliko je ovo staro? Nemamo predstavu, samo smo je našli tu u kući. Elem, magična četvorka je uspela sve da završi. Idemo da uživamo i mislim da ću da pravim neke palačinke ili nešto da se zasadimo. Mislim da smo zaslužili? Mislim. Apsolutno mislim. Ljudi, vidimo se u nekom novom videu. Timelapse-ovi koji su tu bili su tu, nisam uspela snimam. Prljavi smo bili, puno posla, nije bilo stajanja, uništila bih kameru, uništila bih sve. Vidimo se u nekom novom klipu, recenziji, videu. Zapratite nas, kako? Na Instagramu. @home. Dobro, share, like. Share, like i subscribe. Ćao. Ćao. @home.